Dragi naši, dobri jutro. Tako je, dobro jutro, danas je 8.10. 9. Bože, 9. 9.10. Tako je. Redoviti, moj redoviti pregled na Svetom Duhu. I vidite, gužva iza nas. Da. Pitate se gdje je mali, mali jučer noćeš nekako iz bake. Da, jesmo mi, a i opet. Ne bi s njim uspjeli krenuti, ali ovako negdje na knap i nismo, vidjet ćemo kak će to sve ići, ali evo, što bi rekli. Da, kupili smo mu jučer za nosić, kak smo noć prije toga je imao jako problema s nosom i gušio se i nismo uopće se ne odstavali. Tako da smo jučer otišli u apoteku, kupili smo Aquamaris, onaj dječji i za tonični sprej. I kupili smo pumpicu za ispumpavanje nosa koja ide nastavak na usisavač. I dobro, bunio se, nije baš htio, ali ajde, vada smo nešto uspjeli izvući, kako sam ja uspjela izvući. I to. Da, a meni je jako bilo teško kad sam vidio kad se supruga i mama ga primile i to čistile. A vidim. Kad sam ga vidio koliko je jadan se trzo i plako i vrišto, ono, ne znam, ja sam bio tik do njega i toliko mi ga je bilo nekako žao, ono, stvarno. Ja, ali nosi mora čistiti, ako hoće lijepo disat mora, pa znam. Ako hoće čim prije da mu dođe do komplikacija, pa ozdraviti znam. Mora. Pa znam. A i da je pokupio nekakvu, a kaj znam, kaj prehrada, nešto tako. Da, tako da, eto. Da, ostane, da. I to je to, ljudjaki moji, danas je Sveti Duh. I onda smo mirni za jedno vrijeme. Da, a popodne... Jedno, tri, tako da, a onda ćemo... Oho. Oho. Drugovi policajci. Ja to su da je nekako prekišaj. A ne što je. A ne zanima me. Ajmo. Nije jako sada. A malo. Ovaj, ništa, to je to, idemo na tramvaj. Da. Sad. Popodne ćemo, ako Bog da. Biće lijepo vrijeme, pa ćemo s malim u shopping i tako, tako da ovaj, njim ćemo malo prošetati, otići u shopping i eto. I danas bi trebao kupiti DVD za mamu da joj spržim našu svadbu. I eto, tako da, hvala vam na lijepim pregledima, stvarno je... Za roman. Pa, da, valjda. Ovaj, hvala vam na lijepim pregledima, stvarno vam je to drago da ste svi pogledali našu svadbu. Ovaj tjedan ćemo odnijeti zahvalnicu našem dragom župniku. I to je to. I, a pod nadimkom razboj. No da, župnik. A zezam se. Da. I tako. Tako je to sve, eto, radit se mora, stalno smo u pogodima i eto. Kiša je padala po Zagrebu, vi koji niste, pa je opet sunčana, pa će biti sparine i tako.
I ljubavi, kaj bi ti danas mogla kuhati u našoj kuhinji? A ne, vidjet ćemo. Šta nam dozvoli malo? Ajde, idemo tu krenuti. Da budemo bliže tramvaju. Ako mi idemo, kupit ćemo neko nešto da se budemo vraćali pojesti ili kod mame ili nešto. Joj, nemoj se ljuti, ta dosta mi je tih pekara. Ne mogu više. A dosta mi je tih pekara. A znam, a... Meni je isto, ali će vidjeti. Meni dođe da onda peć izbacim van. Mislim, stvarno idemo van i koda. I onda se ljutimo da mali neće ni štijet. Malo smo mi naviknuli na bureke i na ovo i sad to jest. Sad neće ti ni voći jest, treba sad. Da, jučer smo prvi smuti napravili, nismo ga snimili. Ali zato ćemo ovaj put kad bude mališa, pa ćemo snimiti jedan dio smutija i više njih. Tako da vidite, svaki put će biti izmjena. Moramo to sad radi maloga da jede, da pije, ako nije drugo, vitamine, da radi imuniteta, i tog svega, jer vrijeme je i roza i tih svih stvari da što manje antibiotika troši. Mislim da budemo iskreni, nemam niš protiv antibiotika, ali... Dobro, ako se baš ne može nikako drugačije, onda se mora jedi. Pa, da, to jedi. Ali što manje. Ja opet opetu nisam potom. Ne više, ja jesam. Tako da... I to je to. Mališa je jučer bio na goljaku. Imali smo dva dobra pregleda. I tako, doktor, čuli ste suprugu, doktor je rekao da doma ne mora vježbati više. I... Mislim... Vježbati sam što hoda uz... Znači šta je iskoraček što hoda. A onda... Rekla da bi mogo da sjeđi... Koliko, mislim da se odjetiti uz djeteta opet je razlika. Ali kaže da se neće... Da se nada. Da će da se neće kontrole prohoditi. Da. Samo od sebe, da ga nećemo morati voditi ništa. I da, rekao je da se ne vodi za rukicu, da damo radimo s tim i viđu uslugu da se ne može, da se poslije neće može odvojiti. Da. Tako da, eto. A čuj, to je... A to je kad gledaš ovaki u redu. Tako da... To je u redu, jednu ruku. Jo, ljudi moji. Život je tako lijep. Koga znaš živjeti. Tako da, eto, ovako se približavamo u tramvaju i mi ćemo se vidjeti na Svetom Duhu. Sad opet bez vježbe došlo kišobran. A dobro. Da. A čuj, ako dragi Bog o nas se predomisli malo po škropi da, da ima čime. A, dobro, da ljubim. O, pingvin. Eto, dragi naši, ajde bako. Ajde, smo prošli put završili u 12.
A čuj. Oni ti to tako naruče, ali to dolaze. Zato ja mislim da to pacijentice ide prema hitnosti. A ne prema ovoga. A ne znam, znaš kaj, tamo je spadno, vruće je, nas je hrpetina. I to mi malo onak, one together, kužiš. Ono, ili naruči pa me primi odmah ili nešto, ne, oni tamo naruče i onda trči tamo po tim sobama ko budale zadnje. Ono, ili radi, ili ona sestra sam toliko našetavala, bog te. Da je to bilo nevjerojatno što rade. Isto kao i onda kad sam ja došao po tebe i Ivana. Ona doktorica 1000 puta išla gore, dole, lijevo, desno. I onda je za nagradu je mene sprašila ono. E kad sam ja nju nagazio punom snagom, e onda je bilo jao meni. Kad sam je rekao da će prijaviti za maltretiranje i svašta nešto, onda je sestra, ona glavna sestra, išla spašavati stvar. Nema spašavanja stvari. Ona je zdravstveni djelatnik. Ona se mora naučiti razgovarati sa pacijentima. Ne mre ona, ne znam šta. I onda kad je najbolja stvar, ja dođem pa čekam, pa mogla je reći, dođite u 2, dođite u 11, kad će pacijentica biti spremna, ne ja, dođem pa tamo čekamo, pa bio nekakav otac, pa se znaju, pa se razgovaraju, pa stojimo 20 minuta, pa ništa, pa... E onda kad sam je uplašio da taksi čeka, da mi je taksista stuko 100 eura, e onda rekao, ko će to platit? A gdje si ti? Tu sam. Užiš? Tak je. Tak je. Tako. Da, ja kao da imam sjenu iza sebe, ono. Dobri duh Kasper. Tak da ono. Nekim stvarima je to meni ono. Ovaj put sam se naoružio. Bude li bilo kakvih problema, neću ja više stajati. Je. I tako. A mi imamo isto te bolnice, da mi nemamo u blizini u svom kartu. Imali bi da nije u... Ma. To su oni sami krivi, oni su trebali malo po malo obnavljati bolnice. Ne, nama je treba jedan potres, da to dobro sve stresi. Šta to isto kogod vodi, ali niko ne vodi više brigu o tim bolnicama. Samo... Pa je. Jedino vodimo brigu o privatnim bolnicama. Jedino to vodimo. Ne znam šta bi čeo. Odi koga idemo po gasu. Ajde ljube. Ide. Predsjednica YouTube-a. Zamjenika predsjednika YouTube-a. Eko obitelj. I tako. Ljube, možeš? Hoćeš ruku?
tabu? U kojim se ti mislima? Jel, u kojim se ti mislima? Nikak ne kažem se da mi se vrtiš. Pa znam, pa tu si. Sad nek ti, jel ti mjere gore tlak? Pa sam ovaj čovjek put da mi izmjeri. Mislim da mi... Pa čekaj, kad mi to gore ne radi? Ne, tlak mjere, ali ne vagaju još. Dok ne... Ja mislim da dok ne ovdje... Sad još pomoću... Ultrazvuka određuju ovoga... Težinu bebe. Ali kasnije će ja mislim početi... Vagati. O, moj Bože. Sveti Bože. Ali mi je tlak izmjere. Ajde, barem nešto. Pa sad će ovaj put obavezno tražiti, jer baš mi se u tim tlak misli. Ne znam šta je, da je tlak u pitanju ili nešto drugo. Da. Pa mi smo se... Nekaj mislim da je gladi. Dobro, budem. Ništa drugo. Pa i nisam se... E, kako može biti ta časna, tako nam bi dođena. Budemo jeli. Sada kad budemo i se vraćali, onda će tebi tvoj muž suprug nešto kupio da ti meni jediš. I ne budeš gladna. Možemo biti puta bolnice Mijera. Možemo tamo kupiti. Ma dobro, idemo sada ti to obaviš. Da. Ne, pa sada kasnimo, neću sad, ja ne znam nikakva je gužba tamo. Nećemo sad stajat nego... Pa to ti kažem, da. Dobro. A na kraju krajeva u bolnici imaš one kiosk. Možeš neki kiosk otičeš i sad ti kupit nekakve smokije, nešto bez... Samo toliko da nešto stavim u usta. Ili kakvu čokoladicu malu. Ma ja mislim da je meni šećer, da nije tlak. U pitanju je toliko nego šećer. Zbog... ...konektara od pirosija. Što bi moglo biti. Pa ne bi rekla. Pa ne, pa nisam potpuno gladna. Prazna ženica. Pa nisi, da. Jela sam one... ...što ide u mlijeku. Ne, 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 ne. Sad šta su punjeni ili nju lade? A dobro, mi se puno pojela, ali... Ono je slatko, ovo ne bi smjela biti. Ne bi mi smjela biti loše. Istina, da. Ma, bit će to sve ljubi, okej, ajde. Sad ćemo i tebe izmjeriti tlak. I vidjet ćemo. A šta, budemo trebali ići taksim doma, ići taksim doma. A šta sam? Do doma te nekak moram dopeljati. Pa taksim, taksim. Mislim, bilo bi dobro da iznajmim helikopter, ali... Aha, jako duhovito. Aha. Helikoptera ti znajmo. I za časti ti doma. Dimnjak imaš. I samo te pustimo kroz dimnjak. Aha. Pa da. Pustimo te kroz dimnjak i dobro. Da, da. Kako si ljudi vole na usko stat, pa to je nevjerojatno.
Aj vidiš ti ovog ljeta. A sad? Joj, ne, ne. Lijepo on stane, ni sva četiri, ništa njega ne drma. Eto ljudi, mi smo pred bolnicom Sveti Duh, vidimo se kad izađemo. Eto dragi naši, mi smo gotovi s ovim pregledom. I da, sad nam... I opet je mali pišulinac. Da, i opet sam dobio sina. Uf, ali će bit veselo. Ha. I šta će biti osipan? Da. Da. Josip i Ivan. Da. Ha. Da, da. Dolazi još jedan, da, da i ne, ne. Hoće. Dolazi još jedan moj pišulinac. Da. A ja se poveselio curici. A dobro, pa bitno da je zdravo i... A ja bi curicu. Kaže mama, a možda si se zabunio. E, rekao dao Bog. Nisu, gledao je dva ili tri kutajka. Prije nego što je rekao šta je. Ah, velika šteta, ali dobro. Uf. Sad idemo si nekaj pojet i onda idemo po mališu. Ne znam, morali bi mi neki shopping, dobro danas ćemo ranije doći. Pa... Pa ćemo i mi shopping napraviti. Kaj? Pa dobro. Ono, da ne idemo malo po malo i gubimo se. Da, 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 znam, da. A najprije kolica moramo izbaviti. Ma ja sam čak razmišljao to, da bi to sve potrpao oni kamion. I nek se doveze i zdravo. Pa to možeš, da, to što kažeš. I to je to.
vezat on. Ja sam mogao onda obući mjesto košulje i kravate Tošinu majicu, eto. On je za mene jako puno znači. Mogu se. Ali nisam, eto. Imao sam ga u mislima, kužiš. Obukao sam košulju lijepu, kravatu i dobro. O, Bože moj, šta sam? Ne znam. To je, kak si ti, jel ti se još vrti? Ne, više sad mi se izgleda kako smo mi izmijenili tlak, kako bi rekla, izbalansirao se i dobro, materijal se na vikut, kako se ono kaže. Sad smo normalno razgovarali i o epilepsiji i o svemu. Pita još te zanima kakva je vrsta, kaže ima 100 vrsta epilepsije, kakva je epilepsija i to, koja vrsta je. Ne znam ja šta je njemu. Onda bilo. Stvarno onda ne znam. Joj, meni da, ljudi moji, eto. Hvali nisu šćasno. Ne znam, ja kažem, meni je to sve jasno, ali da on... Ne znam, ne znam, neću komentirati više, stvarno, jer tako je, kako je, ljudi, mi se polako spuštamo prema našoj tramvajskoj stanici i tako da, a vidjet ćemo, gdje ćemo ići shopping, hoćemo naručiti sve kamionom da nam dođe danas ili sutra ujutro ne idemo nikuda, pa imamo vremena ili ćemo otići na dvoje, vidjet ćemo. Makar mi imamo dosta toga da povuć. Mislim da bi ipak trebalo možda naručiti kamion i... Da, jer ima i krumpir bi trebali... Da. Tako da on... Kažem, smoothie smo jučer isprobali, nismo ga snimili, ali ga možemo danas snimiti za vas da vidite kako to sve izgleda. I to je to. Gdje si, Ljube? Pa moram dignuti špigel da te vidim. Da te ne ostavim iza sebe. I tako, eto ljudi moji. Ti to kak je proveo noć, Pavac? Jesam. Jel bio sam osjećao sve u redu? Jel bar malo pomoglo ono kad smo mu izbačili? Je, pomoglo je. Pa kažem, mi ćemo pomoglo je, ali da je bila frka kao kod nas je bila. A dobro, ali manje? Ha, ma nije, svakako, da. Jesi, ne znam, da znam. Jesi koji put kapala? Mislim da nije. Ma znaš kaj, to ti se, ja mislim, jedan put na dan radi. Marijan zove. Pa se vidimo u idućem videu. Pozdrav.